Dragi moji majmuni, mandrili, orangutani i ostali primati, ja ne samo da obećavam bolji život ako mene izaberete, već bolji život pre samog izbora. Svako ko glasa za mene dobit će po zelenu bananu, da onda požuti ako budem izabran. Svi vi koji ste protiv mene dobit ćete po kikiriki, ako budem izabran dobit ćete i dva kikirikija. To su moja predizborna obećanja i postizborna obećanja. A ne ovim što vam nude proevropske integracije, pa to svaki majmun može da ima i da ne ide u Evropu. Tamo idu samo azilanti i siromasi. Ja vam obećavam da uz moju pomoć možete da se vratite dostojanstveno na drvo ili ako hoćete, svi pod jednu šljivu i tu košticu možemo da zasadimo. Kao što vidite, moja obećanja možete da vidite da su ispunjiva i tu nema šta. Ja ću zajedno sa vama da podelim svu muku, vaše odluke i zajedno ćemo da visimo na grani za razliku ako glasate za druge. Onda ćete da izvisite za zelenu granu. Jer dobit ćete govnavu motku. Zato glasajte za pravog majmuna. Majmuna koji vas vidi, sluša i koji govori sa vama. A ne ovi majmuni što se pretvaraju da ništa ne čuju, ne vide i ne progovaraju o pravim stvarima što vas stvarno muče. I zato idemo sa mojim sloganom. Živela planeta majmuna, majmuna za premijera, majmuna za predsjednika.